Interesantno je da je ideju za knjigu Testament, koja zbilja nosi ozbiljan naslov, a tema koliko god bila ozbiljna i da kažem svakidašnja i danas, opet je obrađena na jedan lagano duhovit način, a tvrdim da nije daleka ni ovdaš, ni sadašnjem trenutku u kome živimo, iako se priča događa između dva rata. Inače, ideju za testament sam dobila davno, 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 pa je to sve čekalo da stane na papir. Jednog dana sedim ja kući i dolazi mi u goste deda Đoka Kučkadin, koji je onda imao 80-ak godina, a evo već skoro 30 godina nije sa nama. Upokojio se, on je beskrajno voleo da mi priča o starom Pirotu. Kao uspomena na njega ostale su, pa, 40-ak audio kaseta sa njegovim pričama i divno oslikanim likovima ljudi starog Pirota koje je poznavao. I kaže on meni: "Tu, brate, došlo vreme, ne znaš ko ti šta misli." A ja kažem: "Pa deda Đoko, nikad nisi ni mogao da znaš, osim ako ti neko nije drag, blizak i ti njemu." "Jest da je tako, nije da nije. Ali da vidiš kad uđe strah u pamet, kako se sve preokrene." Kažem: "Ne znam na šta misliš." "E, vo vrem ja ono, kad dođe u Pirot mandrak." Kažem: "Ko je došao?" "Mandrak, bre, dete, mandrak." Kažem: "Ali ne znam ko je mandrak. Znam iz stripova. Mađioničar Mandrak i njegov pomoćnik Lotar, koje sam kao dete čitala." "Ma ide, bre, pusti tog mandraka, taj ništa ne zna. Ovaj što je došao u Pirot, sve zna. I šta si ručao juče? I šta si prošle godine šapnuo komšiki na uvo da niko ne zna? I ako si pogrešio kad si naplaćivao mušteriji u radnji? Ma sve, bre, na ovom svetu zna." Pa kad on dođe u Pirot i predstava u Nacionalu, svi se Piroćanci sakupili, ali sa strahom. Kome će šta da kaže? Da ne otkrije neku tajnu? Pa se narod propoštenio, pa prodobrio, pa vraćaju staro zaboravljene dugove. Pa komšinice šalju jedna drugoj, koja šta umesila, kaže da raskvasi usta. Ma narod fin, ali kome šta pogođeno ne znam. Ali Pirot dugo nije zaboravio mandraka. A ja kažem: "A kad je to bilo, deda Đoko?" A on po običaju, jer mi je uvek tako odgovarao na ta pitanja kad ga pitam za vremensku odrednicu. A on kaže: "Što me pitaš gluposti? Pa zna se kad je bilo u vreme kralja Aleksandra." Prošlo je mnogo vremena. Ja preslušavam stare trake i naletim na taj razgovor sa deda Đokom. To je rodilo ideju da napišem testament. Znači, stavljen je između dva rata, a sama priča da mandrak je tu da otkrije istinu,
ali je stožer oko koga se vrti cela priča, bogato nasleđe stare udovice koja nema decu, a koja ima dućane, vile, kuće, novac u banci i u Beogradu i u Pirotu, a od rodbine ima jednog sestrića, dve sestričine i jednu unuku. Te tri porodice se halapljivo obrušavaju na eventualno nasleđe bogate tetke. Tu je ono što ide uz novac, tu je i ljubav. Jedina unuka bogate bake, Katica, voli Milana. Roditelji, očekujući bogato nasleđe od bake, žele da se presele u Beograd. Tamo će naći bogatog zeta, najmanje ministrovog sina ispod toga. Ne idemo, može samo gore. Javlja se sukob između roditelja, ćerke, između dve tetke, teča, koji isto žele da uzmu veliki deo, ako ne i kompletno nasleđe. Mandrak se pojavljuje u Pirotu kao školski drug momka Katičinog Milana i nastupa pod imenom Mandrak u Nacionalu, znajući celu priču o nasleđu. Tu se otvaraju vrata za rešenje problema i jasno duhovit i veseo kraj komedije.